svi koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se nju. Poštovani gledalci, dobroveče. Vi koji ste rođeni pre četiri ili pet decenija, sigurno vam je poznata ova slika. Odrastaš u sobi, na zidu imaš poster Jima Morrisona, želiš da se udaš ako si ženska za Davida Bovija, eventualno za Bajagu, veruješ da ćeš promeniti svet slušajući Party Breakers-e, strašno patiš zbog ljubavi slušajući Stones-e ili Depeche Mode, slaviš novu godinu uz U2. A onda je došla 1991. godina kada je, kažu mnogi, umro rock'n'roll. Da ipak nije tako, svedoči večerašnja priča, glavni junak te priče, Jovan Matić, poznatiji kao i oca Ajkula i grupa Gift. It's shiny after 99. It was big city. Would you speed at 20 years? Gaddy, you will survive. Beautiful, beautiful girl from the north. You built my heart with a freakily torch. I have a dream that no one else could see. You gave me love for free, for free. Candy, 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 I can't let you go. Publika širom Balkana, znate kao Joco Ajkulu. Supruga te zove kako? Ljubavi Joco ili kako? Reci, priznaj mi. Pa imamo one onako bubo. A tako ti kaže. A mama? Te sitnije. Mama, sine, Anđele. Jovane. Životna priča na relaciji Smederevo. Koliko sam ja pronašla u štampi Smederevo, Novi Sad, Smederevo, Beograd, Novi Sad, London, Novi Sad, je li tako? Tako je. Dođe. Smederevo nisam nikad živao, tamo sam se samo rodio. Kada vratiš svoj film unazad, a godište si 74. Zreo muškarac, koliko je to godina? To je, sračunaj, si sračunao? 46. 46. Zreo muškarac. 46, ne krijem ove godine. Jesi zreo? Pa... To je pitanje za možda psihologe. Aha, pa ja, tu mi je Dunja. Tu su mi neki testovi, pa ćemo posle emisije da vidimo. Tako je, da, Peter Pan i tako te priče. Sigurno smo svi deca do kraja života. Nismo svi, neki odrastu i sa 25. Ili možda samo žele da odrastu. A možda i odrastu, ostare prevremena. Ostare prevremena. Mislite na fizičko, na crtice, na bolje? Ne, na mentalno, na mentalno. Na mentalno odrastanje. Na mentalno. To ne razumem. Ne razumeš. Da, mislim da je to nemoguće. Mislim da ostajemo svi isti. Samo se odlučujemo da preuzimamo neke druge uloge koje su nam nametnute. Jesi bio nemiran? Ili predivno dete? Baš dobro dete. Baš dobro. Bubica.
Bubica? Bubica, tako, tiha jedna bubica. I onda kako je došao u pubertet, pretvorio sam se u životinju. Mislim. Aha, dobro. U ajkulo. Da, u ajkulo. Te selidbe su uticale na tebe, u smislu da si sačuvao taj nomadski duh u sebi i da ne možeš da zamisliš da negde živiš zaovek ili... Pa najveća promena je definitivno bila London u životu. Ali mislim da... Da dom je tamo gde se vi osjećate dobro. U svakom slučaju sam se dobro osjećao u Novom Sadu, jednako i u Londonu. Znači, London mi je neka vrsta drugog doma. Dunja, šta nam je prva priča? 1974. godina rođenja našeg gosta. Šta se još izdešavalo? Svašta nešto lepo. Malo i politike, malo i muzike, svega ima. Sa tobom? Poslednji ćira je prošao prugom Užice-Višegrad. Redko je videti dobro uhranjenog mašinovođu ćirine lokomotive. Mnogi su se otrovali u tunelima. Pamti se da je lavina srušila u ambis ceo voz. Ali taj isti mali dimljivi voz išao je uvek na vreme i po najvećoj planinskoj mečavi. Otvoren je Njegošev mauzolej na Lovćenu. Više od 100 godina pisao ove stihove, Njegoš nije znao da će se oni doslovno odnositi i na njega, da će na mestu koje je on izabrao biti podignut monumentalan spomenik od granita i mermera. Na jezerskom vrhu Lovćena, na visini od preko 1500 metara, održana je 28. jula svečanost povodom otvaranja mauzoleja velikom crnogorskom misliocu i pesniku, vladici i vladaru Petru II. Petroviću Njegošu. I Bijelo dugme je izdao svoj prvi album, Kad bi bio Bijelo dugme. Molim te, ne naginji se kroz prozor. Eto ga. Hvala. Jesi od rock and rolla zaradio da kupiš kola? Od rock and rolla? Nemamo kola iz jednostavnog razloga, zato što živimo u centru grada. Aha. Gde je nemoguće naći parking i svi prijatelji koji dolaze kod nas u goste hoće da se obese. I uglavnom nemamo goste iz tog razloga. Iako primećujem... primećujem takođe da ima žurke dosta u ulici, međutim... Tu su, kako da kažem, novopečene žurke, studentske žurke, od kojih svaki drugi, treći dan zovem komunalnu policiju. Sad mi još pomaže ova korona da to bude efikasnije, pošto postoje neke kazne i onda pokušam na taj način da izregulišem neko svoje pravo i mir. A čekaj, šta mi daje muzika koju slušaju? Pa, da. Šta slušaju? Šta slušaju? Pa ja ne znam kako da nazovem tu muziku. Pa kao šta? Ja ne znam da li se to zove narodna trap, blink. Mislim, neka nova muzika, kažem, što mladi vole, jednostavno, glasna je, u krajnjoj liniji. E, i rock'n'roll je glasan. Rock'n'roll mora da bude glasan. Mora. Ali mi odmaramo kad nismo na svirci. Znači, ne slušamo muziku. Ako je slušamo, mi smo naučili da iz generacije smo, kada smo učili, da ne smetamo nikom i slušamo muziku koju volimo na slušalice. I onda može da bude glasna koliko želite. To je predlažem svima. Ja volim to kad se čuje da je u zgradi žive neki studenti, pa da je živo. I kad spavate? Pa u ime nečije radosti neću ni da spavam. Da, razumem. Ja nikada ne bi okrenula komunalno. Pa dobro, da postoji neka vrsta empatije, ali ako se obratite... Komšije, možete malo tiše, oni pojačaju. Šta ćemo onda? Onda uzmeš mikrofon, odeš tamo da im pevaš. Onda ja kažem, pa onda zovite me na žurku. Da, pa eto što, to, idi. Ali neće da zovu. Neće da zovu, dobro. Ovde smo videli te godine kad si rođen. Osnovana je Akademija umetnosti u Novom Sadu. To je jedna tužna priča vezana za tebe i tu Akademiju umetnosti, je li tako? Da, pokušavao sam, hteo sam za malo da moje neki
paralelne linije u životu, to jest paralelnom univerzumu, sam ja poznati glumac. Vratno na hollywoodskom nivou poznat. Normalno. Brad Pitt mi je najbolji prijatelj, s njim se napijem. Međutim, eto... Čekaj, jesi odan prijatelj i ne gledaš u Anđelinu ili ti malo i sa njom? Pa, dobri smo prijatelji sad. Oni su me par puta zvali da se zajedno družimo, svo troje, ali nekako mi je bilo prijatnije ukoliko bi samo Anđelina htjela da bi. Koliko puta si pokušavao da upišeš glumu? Pa, ukupno 5 puta. 5 puta. 5 puta. I šta je na tebe uticalo da si ti u jednom momentu rekao neće više? Pa, hvala da mi je dobro krenulo sa bendom. Aha, da. Brzo, vaš horoskop. Aha, ja, jarac rak. Jarac rak? Aha. O, ok, super, slažem se. A ti? Riba jarac. Dobro je. Dobro, i ti si. Dobro je, znači imam jarca tu u poveznici. Ja sam blizanac strelac. Ajo. Pa dobro, nećemo se uzimati. Aj, nećemo definitivno. Da, da, dobro. Tako da ne... Teško da ćemo... Ali možemo da budemo dobri saradnici. Ta neka uvrežena slika o rokerima koji žive neke sulude živote, spavaju po ceo dan, poročni su i tako dalje. To je neka slika. To je stvarno odlično pitanje. Nešto se desilo. Verovatno da sam neko 60. godište, sad bi došao ovako na stolicu, zabaljen. Možda me ne biste ni pozvali u emisiju. Ne bi sigurno. Možda bi imao neki problema, da kažem, sa supstancama i sve to. U ovom bendu to apsolutno ne postoji. I već u moje generacije to išče zavalo. Znači, kako smo krenuli sa ludim 70-ima, gde su svi opijati bili prisutni od svih veštačkih droga do prirodnih droga, pa preko 80-ih gde se to konzumiralo u neke umetničke svrhe. Jeste. I onda u 90-ima su počele da se pojavljaju neke zvezdice u rock'n'rollu koje su zagovarale vegetarijanstvo, zdrav život, zdravu ishranu i sve to. Tako da... I ti si poklonik toga? Jesam, nisam vegetarijanac za duše, ali sve ostalo me i tekako zanima. Zdrav razum, ne znam, sve. Zdrav razum. Da, jer tanka je ta linija... u onome, bilo kog umetnika, znači da je biti normalna ličnost, a opet da budete možda nenormalni na sceni, u konvencionalnom smislu. Da. A koju ćemo sad pesmu? Šta nam je naredno? Pesma sad ide The Man Who Sold the World, legendarni Bowie. Ajde, pa ćemo. Reci mi, to je najizostavno pitanje svakog novinara koji razgovara s nekim ko se bavi rock'n'rollom. Prva gitara. Prva gitara? Slomljena gitara. Slomljena gitara? Da, da, da. Dobio sam je od svog drugara, Vladimir Premića, na poklon. Kao, ne znam šta da radim s njom. A on je već imao neku šuplju električnu gitaru koja je Honer
ove marke, ja sam dobio gitaru koja u stvari se pokazalo kasnije da je vrlo vredna. Ima neku ružu, crvenu, koliko se sećam, još uvek imam negde u nekoj šupi. Dobro. Nosili smo je da je popravimo i fantastičan je zvuk imala. Ja nisam nikad poželao da budem gitarist, do duše, ali kao muzičar trebate da imate neki instrument koji će vas pratiti. I sada jako volim te šuplje gitare i tako. Ponosa. A prvi nastup? Prepostavljam da si kao i svi rockeri promenio nekoliko bendova i tako dalje. Da, prvi ozbiljni nastup je bio u Titelu. Dobro. Pred 500-tinjak ljudi. Opa. Nisam imao nikakvu tremu. Ne. Da. Svi kad ima tremu. Ne djeluješ kao svi da se čovjek ima tremu. Ja ne znam šta je to, kao što ni ne znam šta je glad. Pa blizanac, da, dobro. Kao što ne znaš šta je? Glad. Glad? Da, osjećaj za glad. Imam mučninu, ali nemam glad. Svašta. Tako da mogu da kontrolišem svoje potrebe za hranu. Kao neću sad jedno, sad ću da smršam 3 kilograma. Sad sam trenutno u toj fazi da smršam 3 kilograma, da budem spreman za sezonu ako neko zove. Dobro. Ako neko zove, jer deo nastupa je skidanje sa koja i svega. Tako je. Ja ti se zahvaljam što si ispoštovao emisiju, imaš i majicu i sako na linije. Priznaću da se to možda ne bi ispoštovao s obzirom da imam ovu bubicu koju bi pokidao i ne bi mogli da me čujete. Ne mogu to da uradim. A i porodična emisija. Balkanskom ulicom je stvari zaista porodična emisija. Muški topros nije tako... Znaš ti što ženima može proći kroz glavu? Iako si oženjen, pa ne znaš. Pričat ću ti posle emisije. Mojim gledateljkama. Svašta može proći. Toliko zanimam da bukvalno te sitne istine. Te godine kada si krenuo, tad je već rock'n'roll počeo polako da odumire u smislu da rock'n'roll više nije bio mainstream. I čini se kao da rock'n'roll u ovoj zemlji više ne postoji. Rock'n'roll je simbol za revoluciju, za pokretač u mladima, zanos, za sve te lepe reči koje mladi trebaju da nose i da mašu zastavicama svojim, svih boja u krajnjoj liniji. Ali političari su jednom u tom nekom početku 90-ih gasili rock'n'roll, zato što su se bojali nekih novih revolucija. Ta muzika je malo problematična, da kažem. To iz naše perspektive umetnika ili rockera, ti radiš nešto srcem, ti ne znaš, nemaš želju da pokreneš revoluciju i da nemaš za motiv nasilje, nemaš za motiv, ali imaš potrebu za promenama. Promenama stvarnosti. Imaš neko nezadovoljstvo. I to je nezadovoljstvo proističe iz pesme. Neću da kažem da danas mladi nisu nezadovoljni. Nego su naučeni da ne ispoljavaju nezadovoljstvo. Da. Što svim sistemima apsolutno odgovara. Mislim, sad je najgore vreme. Sad bi mogu da bude najveći rock and roll. Da na mojim svirkama ne budemo samo do pola gore. Nego skroz. Neki, to je moja ideja, recimo, da imamo nudističku svirku. To je, recimo, taj franšizu. Ovde res kad cenzurišem, ništa, golotinja, ja sam žena u godinama. Dobro, povlačim reč, okej. Stop, povuci reč. Odlazak u London je bio potreba da menjaš život ili potreba da se razvijaš kao roker, šta, ili sve u jednom? London je san. Da. San. London je kolevka rokerova koji ja volim. I ono je bitno samo gledalcima koji su mlađi, koji su rođeni posle neke 89. 90. Prosto u toj generaciji tvojoj i mojoj podrazumevalo se da u jednom momentu ti odeš u London. Makar na 3 meseca, makar na godinu, dve, ali da odeš da to osetiš. To je bio kao neki standard. Upravo si. Upravo si negde... Potrebno da svaka mlada osoba otputuje na neko vreme oseti kako drugi mentalitet funkcioniše. Po mogućstvu je poželjno da dobijete posao, makar kao konobar ili bilo šta. Kako si ti krenuo u London? Vozom, avionom? Avionom. Sam? Sam, ne, sa suprugom. Sa suprugom, već je bio venčan. Da, već smo bili, British Airways je bilo, fantastičan je sandvič bio. I bio je sandvič sa
Sweet Pickle. Dobro. Sweet Pickle, to je kao... To su slatki krastavci u nekom umaku kao, kao neki sos. Jedan sandvič sa, ne znam, ovaj nekim mesom, trouglovi. Mislim da se sad prodaju takve sandviče na pumpama. Ne znam da li takvih ukusa ima. I prvi, ovaj, kada je avion okretao da sleti, videli smo London iz te perspektive i nastala je pesma Display koju ćemo ovaj, svirati kasnije. Koja ovaj, stvari govori o tome kako smo mi nespremni za tako velike promene u životu. Promena. Za 2,5 sata vi menjate skroz svoj život. Nek moje misli zakasne na vaše X-ray provere. Ja sam jedan novosađani koji je otišao u Londonu da postane Londonac. I postajete Londonac, hteli vi, ne hteli. Za godinu dana života, rada i života u Londonu vi postajete Londoner. Jer takav je grad. Morate da se uključite u njegov krvotok i da profunkcionišete. Ti si tamo imao i nastupe, i neke vrlo interesantne i netipične. Da. Uvek je moja kombinacija u pozorištu sa muzikom. Aha. Glumio sam u predstavi od koji je pisao bivši predsednik, potpredsednik Azerbejdžana. Ja sam pronašao podatak. Da. Ovaj, glumio sam Bovija, koji je u stvari vanzemaljac, koji je došao ovaj, na, u Rusiju krajem rata. I ovaj, automatski su ga svi strpali u ludnicu sa ostalima, gde je bio i Stalin, koji je crnac. Don't be sorry. I'm a doctor. I've heard all things before. Tell me why you closed your telepathic channel. Because I became very upset when I read people's thoughts on your planet. Osim toga što si tamo svirao i glumio, od čega si živeo? Od toga ili si radio neke stvari obične? Da, obične stvari. Bio sam prodavac cipela u jednom lancu koji se zove Dune, da kaže affordable luxury, znači nešto priuštivi luksuz. Jeste, dobra. To je njihov gest. Kakav si bio prodavac? Ja sam... Ljubazan. Da, ljubazan. Čini mi se da su me cenile ove starije osobe zbog ovoj... Znači vredan si bio? Vrlo vredan. Vrlo vredan i ovaj, čini mi se da smo i zbog toga napredili. Moja supruga čak postala i jednog momenta i menadžer prodavnice. Dobra priča. I ona je vredna žena. Vrlo vredna. Zajedno smo. Jednom prilikom smo čak ove, radili i ovde u skate shopu Madness, koji je poznat u Beogradu i u Novom Sadu. Tako da smo već imali neko iskustvo sa obućom. Bravo. Dunja, šta je druga priča? Pričali ste o tome, to je godina kada je bio prvi veći koncert našeg gosta, 1990. Prva epizoda Mr. Bean-a. Nikad ga nešto nisam volala. Njega? Stvarno? Vidio sam ga. Ja da. Visok čovjek, 2,5 metra. Je li ozbiljan na ulici? Ozbiljan i ima tikove, pokazat ću vam kako je. Čuva se za scenu. Čuva se, neopšte ne želi da mu se nikom... Jako je nervozan. Jako nervozan. Za ulici se ga sreo. Premijera Zgodne žene sa Julijom Roberts i Richardom Gearom. Jason Stratham. Njega sam vidio. Je li on onako namršten? On je hteo da me udari. Novogodišnji program sa tada omiljenom serijskom porodicom Kopadić. Dragi naši prijatelji, kada smo vam mi obećali bolji život, malo ko je verovao u nas. Danas bolji život obećavaju svi. Pa neka se ispuni bar mali deo onoga što smo naobećavali jedni drugima i bit će bolje nego što je bilo. Srećna vam nova 1991. godina. Srećna! Kako se slavi? Proglašen je 44. vrhovni poglavar Pravoslavne crkve, Patrijarh Pavle. Potrudi se da svoj život vodiš tako da kad dođe kraj, da ti se raduješ, a svi da plaču. To je da plaču što je takav čovek odlazi. Pobedom nad Savezom sovjetskih socijalističkih republika postali smo treći put prvaci sveta u košarci. Sovjetskom reprezentacijom do sad sa rekordnim brojem svetskih titula. Tri titule Sovjetskog saveza, ali sada i tri titule Jugoslavije.
Dakle, Jugoslavia po broju titula se izjednačila sa Sovjetskim savezom i to su dve najbolje ekipe u istoriji svjetskih šampionata. Na trećem mestu sada je Amerika, koja je osvojila treće mesto na ovom šampionatu. Sad si sada pevaš. Mislim da je sledeća, da, In Excess. Jest. In Excess. Sad jedna divna pesma, ako se osete svi tog spota u Pragu, Karlov most. Ajde da dočaramo tu atmosferu. Ajde. Da li se sećaš trenutka kad si ugledao svoju suprugu? Da. Da, da. Gde je bilo? Kako je bila? U čemu je bila? Da, da. O, znam. Znaš, normalno. Imala nešto crno obučeno. Bila fascinantna kosa. Ima toliko bujnu kosu da sam mogu samo da vidim mali nosić koji izviri iz te kose. Aha. Jako slatko izgledao kao neko malo šumsko stvorenje. Ovo je... kafić je trčika. To je stvari stari tramvaj. Ti znaš. To je, ja mislim, da ako grešim, možda je iz Subotice dovezen taj tramvaj, starinski. Inače, mesto koje baš nije tipično za mene, a niti za nju. Jednostavno, tu smo se ugledali, počeli da čabrljamo. Ona imala momka, do duše, koga je ostavila zbog mene. Normalno. Kasnije. Možeš slobodno pitati. Ne, ali ti osi kako ti da pričaš. Čekaj, si je prišao onako kao pravi roker, ono, flaša piva i to kao nadobudno ili si bio buba? Aha, bio si bezobrazan, to me interesuje. Bio sam jako bezobrazan, nije za vašu emisiju. Nije za moju emisiju, dobro. Nije za vašu emisiju, ona se... bukvalno zgadila, zgrozila se mene. Zgrozila se mene. Našoj zajedničkoj drugarici Marini je rekla ovaj da mi ne prilazi više. Nemoj slučajno da mu daješ moj telefon ili tako nešto. Posle nedelju dana smo izašli na isto mesto, ali zašto ona izašla ponovo na isto mesto? Tebi je tu sve bilo jasno. I onda sam tom prilikom došla, ne, ti meni ne prilazi, a ali, ja sam rekao, baš to, pa ja sam, okej, nisam ja mislio ništa loše i tu sam bio bubica. Dobra. I onda je sve krenulo u dobrom pravcu. U dobrom pravcu umeli smo da proizvedemo jedno magično veče, da je ona rekla da sam ja kao neki, kao neka vujakarija, tako sam bio fin, bio sam džentlmen, izveo sam, doveo sam je do ulaza, desi se prvi mali poljubac, tako što sam je stavio slušalice na uši i pustio Bovija. A, bravo, koju pesmu? Buda of Suburbia. Nekad sam je svirao jako romantičnu pesmu. Isto je, mislim da je soundtrack za jednu seriju. Tako. Divno. I kad si je zaprosio? Zaprosio sam je... Posle koliko zabavljanja? Dve i po godine. Dve i po godine. Dve i po godine.
I tu sam imao malo problem. Bili smo na nekom malom letovanju u Crnoj Gori, u hotelu Montenegro Star. Ja sam je zaprosio, ali sam morao da pitam njenog oca za ruku. I rekao sam, Ivane, ja sam zaprosio tvoju ćerku, ako mi ne daš ćerku, idemo u Dubaj. Ivan je rekao, nemoj, u Dubaji može. Jo, divna priča. Dunja, šta je tvoja naredna priča? Godina punoletstva. 1992. Pravio žurku za punoletstvo. Ne mogu da se setim. Nije to bio... Nije bio tada. Da, da. Da vidimo. Pesma iz te godine, Free Your Mind i November Rain od Guns N' Roses. A, divna pesma. Bill Clinton je postao predsednik Sjedinjenih Američkih Država, Dobrica Ćosić je postao predsednik naše države. Samo stanje u kome ništa lično ne sme da bude iznad narodnog, prinudilo me je da prihvatim tu službu. Vi ste poverovali da je mogu vršiti, hvala vam na toj veri. Premijera filma Bulevar revolucije. Ove gluposti, kao kaje se, grize je savest. E, drž da navija. Ne mislim. A dobro, što ti ne piše da ima dvoje dece, da ima porodicu, što to ne piše? Znam sve. Zašta? Ovo je nešto najgore što si mogla da mi uradiš. A nož u leđa da se mi zabila, bilo bi mi manje krivo. Električni orgazam i pesma Kapetan Esip. Moj drug Ivan. Moje lice i moje suze, sada neko drugi uze. Iako je tinjao rat, muzika je tad bila nešto što nas je spajalo, pa tako je film otpevao antiratnu pesmu E moj druže Beogradski. E moj druže Beogradski, ne može se ni na more. Joj, čini se davno prošlo vreme i kao da se ništa iz tog vremena više neće ponoviti. Između ostalog, čini mi se kao da se više nikada neće ponoviti da neki roker bude na svim naslovnim stranama, u svim emisijama i da bude zvezda kao što je bio recimo Bajaga ili Gile ili već da ne nabrajam celu plejadu. Šta ti misliš o tome? Oni su još uvek legendarni. Pa, kažem, sve to zavisi od nas. Znači, koliko vi dobar rock and roll pravite, toliko je veća šansa da će se on ponovo pojaviti. Zato što negde postoje odlični bendovi 90-ih i 1000-ih kod nas koji zaslužuju mnogo više. Uključujem i nas same u tu celu priču. Mi nešto što radimo kao autorski bend je u stvari vrlo specifično i vredno. Mi znamo koliko je vredno, ali bojim se da smo mi možda i nekolicina onih koje prepoznaje te vrednosti. Dode, bitam u smislu, oni studenti koji prave žurke sa muzikom zbog koje ti zoveš komunalnu, kada će doći vreme da iz tih studentskih soba i stanova čuje se ponovo rock'n'roll, i to glasno? Dobro, ja verovatno bi dalje zvao komunalnu. Kakav baksu za čoveka. Da sam to znala, ja te nikada ne bi pozvala u emisiju. Ja volim empatične ljude. Pa dobro. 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 Inače, sebičan sam oživ ponekad. Sebičnost mi je poznata, ali se učim kroz život da je izbegavam. To je da je prepoznam. Mislim da najveći problem sebičnih ljudi je što ne znaju da su sebični. A ti znaš? Uglavnom znam kad jesam. Ja nisam nikad. Možda sam ja u kategoriji oni koji ne prepoznaju. Pa ne znam šta kažem. Ajde, Dunja. Dunja. Kompleksno ti. Mene ćeš posle emisije, izvoli. Da li je Jota Ajkula samoživ?
Da. I sebični. Pa ne bih ja rekla. Ti ne bih rekla, stručno. Ne bih. A ovi ljudi koji kažu da nikada nisu sebični, oni malo previše pozitivno sebe evaluiraju. Stvarno? Jesi li mi rekla tako pred svima? Svi smo mi ponekada malo sebični. Inače, koristiš usluga psihologa, psihoterapeuta? Moj drugar, koga sam spomenuo, koji je osnovao band Seven Sisters, Vlada Perović, je psiholog završeni. Imao je neke američke testove dok je studirao i radio na fakultetu psihologije. Ovo je testirao je na mene. I hajde vidimo da li si Jackie, da li si high, da li, ajde probaj. Kao testo i on kao, pa ti si totalno normalan. Razočaren. Mislim, tada. Sad, ja ga potpuno razumem. Sad kad bi te testove ponovo radili. Ja verujem da svi imaju neku dijagnozu trenutno na planeti. Nije. Problem je, da, nije. Da. Svi imamo neke crte koje možda liče na neku dijagnozu, ali uopšte to ne mora da dostiže taj klinički neki nivo. Svi smo mi pomalo, što se kaže, i narcisi, i sebični, i samoživi, svega mi to osim imamo samo različitim... Osim mene, ja nikad ništa nisam da, dobro, osim toga, vesna. Nikada. To je problem kada je postala validna istinita lažljivost. I onda sve to prolazi. Ok da se taj kriterijum, zato što stvarno ne možete... Ja se nadam da više ni genijalci za koje znamo u 20. veku neće biti prozivani ludacima, nego će oni biti zvanično genijalci. Genijalci. Verifikovani. Dunja, pre nego što postavim pitanje, pošto si muškarac, oženjen, dakle domaćin porodice, kako podnosiš probleme? Teško? Uz hiljadu nekih nemira ili si vrlo hrabar i u stanju da se uhvatiš u koštac sa bilo kojom vrstom problema na dnevnom nivou, ne životnom? Pa, verovatno bi se iznenadila kad bi znala da sam ja osoba koju svi pričaju svoje probleme. Nisam se iznenadila. Verovatno je to iz razloga zato što mi je nebitno građenje sobstvene ličnosti, pošto to je već davno verovatno završeno. Mislim da i znam moment, je vezan sa tu predstavu Polaroidi, kad je postojala kriza identiteta, tu negde oko 25. 26. se dešava. Kako kome? Neko mi kasnije, ne bih se ništa. Neko mi kasnije, da. I opet nešto na morač. Ne. Ali opet razmišljamo svemu tome, znači, ja ne smatram sebe odraslom osobom. Zato što kad bi me moja majka pitala, želiš da odrasti? Ne, da se nosim sa svim tim. Može da se kaže da i moje vokacije, moje zanimljenje upravo beg od stvarnosti do nekada. I to je taj neki balans. Znači, kada treba da se suočite sa nekim porodičnim problemima i sve to, dolazite puni energije. Kada radite nešto što volite, a zaista volim to što radim, onda dolazite sa viškom pozitivne energije. Je tačno. Još uvek ta energija traje. Znači, sad mi godinu dana ne radim. Ja imam još uvek te rezerve u sebi. Ta odraslost o kojoj vi pričate u tom kontekstu, što treba ostati kao dete, to se izjednačava sa tim što ljudi postanu previše realistični, pomalo čak i cinični. I onda kada neko nije takav, onda se misli da on kao dete. U suštini treba biti blago optimističan u životu. I to zaista i psiholozi savjetuju. Ne ona preterana, ona nezdrava pozitivnost, ni to nije dobro. Ali ta neka blaga, zato što ako smo u potpunosti realni, onda smo malo i blago depresivni. I to je stvarno tako. Jeste, čak i često danas ljudi ni ne znaju da su depresivni. Ne znaju da imaju depru. Uf, kako dobro. To je naziv. Ima još jedna reč, nezaštićeni. Osećaj nezaštićenosti je onaj koji može da nas prati čitavog života. Ako ga nemate, onda... Znači, da vi možete da zaštitite nekog drugog, to je da ste odrasla osoba. To bi ja nazvao odraslošću. Može sad jedno lepo slatko pitanje. Rekli ste da ste imali tih situacija kada ste i radili sa suprugom i meni je to uvek interesantno, zato što kao da taj nekad zajednički život nije sam po sebi dovoljno izazovan, vi ste tu delili i neke poslovne izazove. I ja znam parove koji kažu, dobro mi je što imam taj neki svoj posao, da se malo sklonim od tog privatnog života. A šta vi savjetujete parovima? Da li to kada rade zajedno može da ojača odnos
Ili je to ipak samo još jedan izazov koji ne mogu baš svi parovi da izguraju? Ja mislim da nijedna veza ne može da se implicira na drugu vezu. Znači, moje iskustvo je sigurno jedinstveno kao što je nečije. Takođe jedinstveno. Moguće je raditi zajedno, moguće je parovi treba da se svađaju. Naravno. Oni treba da se rasprave svaku situaciju. Ali ne da psuju. Ne da psuju. Može i to vesno, zdravo je. Ne. Ali ne preči. Reči su nasilje. Jeste. Jednako nasilje kao i fizičko nasilje. Tačno. Apsolutno. I treba paziti na svaku izgovorenu reč. Ne mora da bude psovka koja može da bude uvojiti. Ne treba vređati drugog. Tačno. Ono što mogu da kažem, pošto je moja supruga trenutno menadžer benda, moji drugari iz benda su 100 puta videli kako ih ona brani i protiv mene. Znači, ona je na neki način moja savest. Ja sam radije mišljenje da iza svakog uspešnog čovjeka stoji uspešna žena. I tome ima istine. Drugačija je psihologija muškarca i žene. I postoje mane i žena i muškarac. I kad oni se komplementiraju, i naravno ukoliko je taj komplementarni odnos harmoničan, onda imate bingo, pravu stvar. Izlačite najbolje jedno iz drugog. Tako je. Hvala, Dunja. A sada nešto na srpskom, neku lepu pesmu, ali baš lepu, iz srpskog rock'n'rolla, jugoslovenskog, može? Može, naša verzija Gde Dunav ljubi nebo. Koncertu, svi ti glasa mi zajedno. Da, ajme še jedno. Ajde. Ja, kako je to sve lepo. Koliko dugo niste nastupali? Godinu i po dana? Pa, tačnije da budem, ja mislim, oko 8 meseci. Poslednji je bio oktobar. Da.
oktobar, neke male svirke. I onda ovde ste imali nastup sa Gordanom Kičićem kad ste svirali. To računam apsolutno kao neki nastup. Yes. Znaš kako pričam ovaj, svojim drugarima kao ovom, mi smo kao zavisnici. Ljudi se, ovaj, koriste opojna sredstva, opet ih spominjem, znači zato što mi... A naše opojno sredstvo je muzika. Ljubav je droga, muzika je droga. I u tom smislu ovisni smo, ono što se ukida nama, se u stvari ukida jedna velika zavisnost za instrumentom, za ljudima, za reakcijom. I mi ovde sad kad nastupamo, gledamo u kameru i zamišljamo hiljade ljudi, a to je ipak samo kamera. Rokeri idu nekad u kafanu. Ovako, karane stonjaci, to je, voliš, ne voliš, tamburaši, to. To je bilo popularno, kada sam radio u Studiju M, u sklopu ETS-a. Aha, da, ti si bio tonac, jeste. Jeste, bio sam tonac. Onda je bio, ovaj... I to dobar tonac. Da, da. Ovaj, ono što je vezano za kafanu, zvalo se Kodžoa. Tu su, ovaj, učesnici... Znaš, to mi je. Kodžoa, da. To ispred... Ja nisam bila. Ispred zgrade RNS je neko igralište rukometaško i u sklopu rukometaškog igrališta je Joe. Tu su dolazi rockeri kad snimaju album. Sve sam ih video, svakog sam upoznao. Pokazali ste Gileta, evo sad sam video Gileta. Tu smo se upoznali Vlado Divljan i Gile tokom snimanja njihovog live koncerta. Bio je Unplugged, Studio M. Legendarni. To je najlepše iskustvo snimačkoj karijeri moje. Definitivno, to je druženje, nešto magično. I išli smo u kafanu samo da bi... Eto, tako, to je kao neka pauza u snimanju. Sećam se kuvanog jaja. Služili su kuvano jaje, valjda uz rakiju. Da. Ne, on je rakija. Rakija nije piće rock'n'roll. Nije. Ne. Rock'n'roll. Viski i pivo, ali tako? Tako je. A ti više voliš viski ili piva? Tekiju. A čega si uvek na neki način gladan? Ljubavi, para, pažnje, slav, čega? Šta ono iz dubine duše? Stalno želiš, nikad ti dovoljno? Nikad mi dovoljno, koja pitanja? Pa ne, vezano sve za koncerte, zato što sve ostalo ima. Znači, volio bi da sviram na Wembleyu. Volao bi da sviram u Beogradskoj areni. To su mi neostvarene želje. Jedine preostale. Ili negde. Coachella u Americi. Ja ti kažem, ko je god bio u ovoj emisiji, a i sve te muzike, uspeo je da napuni arenu. Tako da, seti se toga za recimo 3 godine. I molim te neko lepo mesto u loži. Uvek je redovno pitanje u emisiji trenutak najveće sreće. Ima takav? Pa ja znam da li najveće sreće kada sam shvatio da volim voljenu osobu koja je pored mene sad u braku već 15 godina. Bravo. 15 godina. A da te pitam, i to jeste najveća sreća, mi živimo u vremenu teškog ispoljavanja emocija, velikog promiskuiteta, velikih poroka, ozbiljne količine narkomana i narkomanije. S tim što se sve promenilo, sada su najveći konzumenti droga ljudi u kravatama i skupim odelima. Potpuno druga jedna priča od one u kojoj smo odrastali. Za rock'n'roll je isto vezano to, kao koncerti, žene i tako dalje. Što lepše, što bolje. Kako se jedan muškarac i najveći broj mojih gledateljki ima problem sa neverom muškaraca? Kako jedan muškarac se rodi da bude veran ili odluči da bude veran? Ja sam... Ili ga ta žena inspiriše na vernost? Mi smo toko korone razmišljali šta bi mogli drugo da radimo, a da nismo u rock and rollu. Naravno, sve ti pada na pamet. Pa mogu bi da glumim, mogu bi da budem u medijima ili u nekoj emisiji. Možda kao voditelj, kao ti. A jedna od ideje je bila da napravimo akademiju za džentlemene. Bravo. Zamislite da postoji akademija za Kazanovu, ali Kazanovu koji poštuje osobu s kojom je i nikako ne povređuje.
Dobra ideja. I mislim da je neophodno. Obično su bile popularne u prošlom veku, pa i sad ima škole za dame. Mislim da je veliki broj devojaka na tragu da ima tu vrstu damskog ponašanja, a s muškarcima je malo problem i tim džentlmenstvom. Da. Mislim da mali rad na njima je potreban. Znači, to je sad te reči samoživost, sebičnost i tako sve to. Pa onda neverovatna prilika, mi kad smo došli iz Londona, gde ti gledaš, Jovane? Stvarno nije bilo toliko lepih žena u Engleskoj, priznajem. Ali ovde ih je baš mnogo. I onda, to tako muškarci razmišljaju, ja, pa ima dovoljno sve, kvantitet, ali kako drugačije da kažemo, onda kvalitet izostaje u svemu tome. Vi ne možete ni da doživite vrhunske emocije ukoliko nemate dovoljno vremena provedeno sa nekom osobom koja vas dopada, koja vas pomera emotivno, koja vam budi leptiriće, u mom slučaju slepe miševe. Divno. A reci mi trenutak tuge? Trenutak tuge. Da, vidiš, sad će... Nisam se pripremio za taj deo. Nema mnogo tužnih momenta. Bio sam tužan kada smo... Da. Najgori moment je bio. Setio sam se. Šta ću vam reći? Jedna svirka. Maskenbal. Noć veštica. Fenomenalni klub. Zove se Fabrika. Uredili smo ga sa nekim svetljima. Da te sve izgleda tako kao poluvampirski... egzotično, onako, mistično. Bilo je čak i besplatno šminkanje, besplatni kostimi. Ja ne znam šta sam bio, verovatno sam bio vampir, pošto ih najviše volim. I kao kreće svirka. Ja stojim na nekoj loži kao vampir i ovako mi vise nogice na prvom spratu i nikako da krene svirka. A bio je problem između miksete i razglasa, treba postoji bežična veza, to jest Wi-Fi, koji smo bilo jako frustrirajuće, nismo imali, i tek za neki sat i po smo mi počeli koncert, ljudi su počeli da bivaju nezadovoljni, da odlaze, čak i bila jedna tuča napolju, zamislite, to strašno je. A mi smo krenuli koncert i to nekom frustriranom stanju, šta sve može da se desi, ipak smo izvukli, da, tehnologija može da vas izda i da pokvari sve. I onda mi razmišljamo o tome da nemojte digitalno, mora žica, mora. Promenite žicu ako se tako nešto desi. Hoćemo Grad u senci. Grad u senci. Ajde. Fenomen. Ajde. Sucra.
pravdu. Iskupit ćemo se, nestaćemo za uvek u mraku. Skoro će ponoć, pred kraj smo ovog intervjua. Kako voliš da završiš dan? Ti i supruga, kako volite dan da završite? Obično gledamo seriju. Serija. Ja sam teški filmofil. Dobro. A s obzirom da se ne prave toliko dobri filmovi kao 80-ih, čak i sredinom 90-ih, sad smo prešli na seriju. A ima redovno pitanje u emisiji za sve, pošto tokom dana i oni koji se najviše vole nešto iznerviraju jedno drugo i onda neki odu posuđani u krevet pa upropasti naredni dan, a neki su sposobni da onako pre, iako su se posuđali pre spavanje, kažu poljubu jedno drugo i kažu lako noć. Šta ti radiš? Se duriš? Mislim da ćeš me pitati da sam spavao nekad na sofiji. Znači, spavao si. Jesam. Moj kum nas je vodi, organizovali smo momačko veče i nisam spomenuo svoje supruge da idemo u striptiz bar. Ja sam naručivao ovaj lap dance, ples u krilu, zbog čega ja nisam mogu ni da uđem kući. A spavao sam sam i tada sam popio najviše alkohola u svom životu. Nisam ništa izbacivao od sebe. Pače nekako je bilo, svega sam bio svestan, samo što je krevet nekako išao u rotaciju u kome sam ležao sam. I nije bilo nežna prema tebi, morao si da spavaš na sofi. Sram je bilo, ja baš ne znam zašto. Naše razmirice ne mogu dugo da traju. Računam 5 do 10 minuta i ako se ne razreše, one su bolje u nekom prethodnom stanju, kao na kompjuteru, kada prizovete stanje kompjutera od pre 20 minuta i onda sve to može samo da nestane. A najlepša zora, gde je bila, kad je bila? Baš sad je ta slika. Najlepša zora je... Pre 2 godine smo putovali na ski. Znam najlepši zalazak sunca. Ajde, zalazak. Skija, Italije. Mesto ne mogu da se setim na N. Nexus neki, ne znam. Rekli su nam da je tu najlepši zalazak od sunca na svetu. Ja rekao, dobro, takvih ima. Mislim, ovo je sigurno jedno 20-ak na planeti, ako ne i više. Međutim, pored neke crkvice smo bili, gledali smo kako tone sunce iza jednog oblaka, pa onda ispod oblaka, pa tamo negde na horizontu uranja u reku, kao da se gasi, kao da gasi more, pošto je to toliko blistavo. Fenomenalno. Ja, divno. Jutro, kada je sve tiho. A inače, Band Gift ima tu povlasticu da vidi jutra, kada neke bake idu na pijacu, nose svoje voćkice. To mi se vraćamo ovako našminkani sa šeširom ili već iz neke nemile noći ili nekog provoda koji je bio egzotičan. I onda vidimo taj moment svitanja koji je zaista magičan. Članovi benda, hoćeš ti da ih predstaviš? Da, s leve strane, Žarko, basista. Novi Sad. Novi Sad, on je Zrenjan. Zrenjan, ovo je balkansko ulica, da mora tačno da se zna. Znači, Zrenjanin, dobro? Žarko Zrenjanin, Žarko Dunić, tačnije. A onda imamo Živka Grčića za bubnjevima. Najmlađi član benda. Šalim se, nije najmlađi. Nije najmlađi. Koliko ima? Ima. Samo izgleda tako. To sve tako kod nas radi, znaš kako rock and roll, botox i tako. Šalim se, nema niče. Botox je radi. Imamo Luku Puletića, gitaristu. Bravo. Isto Novi Sad? On je iz Uba. Ub, dobro. Originalno. Upoznali smo se još davno. Znači, Ub ima i rockera, ne samo futbolere. Dobro, i to da verifikujemo. Što kažeš? Bio sam futbaler i shvatio sam da sam pogrešio. Nećeš ti kao Matić i Savić i Đajić, ti ćeš... Da, Matić. Ajmo dalje. Da.
I imamo novosađankicu, Olivera Budošan, klavijature. Ona je najduže u bendu, ona je još od 90 neke u bendu. Nije se još radila, prostite. Taj fenomen nikad neću da prebrodim. Ja sam bio u rock'n'rollu isto koliko i sada, 93. godište Olivera. Ludo sam. I sad ona se rodila, ona je bebica i sada je član benda. To je neverovatno. I to najlepši, najdivniji i najšarmantniji. Joco, mnogo ti hvala. Želim da se vidimo za par godina, da me okreneš telefon i kažeš, Vesna, imam koncert u Arenu, može ponovo gostovanje? Ja kažem, može. I to će se desiti 100%. Poželi gledalcima laku noć, ono je tvoja kamera. I na kraju pesma Display. Slušajte dobru muziku, kvalitetnu muziku, tražite kao što smo svi nekad tražili, skupljajte ploče, CD-ove, možda će vam se vratiti strast, žele za ljubavlju, romantika i želim vam prijatnu noć. Laku noć, poštovani gledalci, vidimo se i narednog utorka, 22 časa, živeo, sa godine. Nije tekila, ali može i vode. Liči na tekila. Idemo, Display, hvala. Moment. Gradovi u letu spoje se u planetarne odnose. U svojoj koži nestajem, u drugoj priči postajem. Display više vreme je, ne moje misli zakasne, ne vaše X-ray provere. Bili. I bilo okej? Okay. Yes. Nisam bila naporna žena. Ne. Sad bi mogli tek da se osvi. Da osvoje Beograd, penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se na